Nije korektno. Zašto nije korektno? Zato što ne učestvujete u procesu koji ste tražili. Ja da vam kažem otvoreno, ja nemam nikakav interes i ne znam kako sarađujete sa vladom Srbije. I to je poseban državni organ, ja to ne znam. Ja znam o parlamentu. Meni sad kad vas čujem, dođe mi da povučemo predlog za promenu ustava. Jel možemo, Jelena, da ga povučemo? Gotovo, ne možete više ništa. Ne možemo ništa više. Pa ja ne znam što smo prihvatili uopšte taj predlog. Koji smo đavo prihvatali predlog, a vi niste zadovoljni? Pa ja sam i Evropskoj uniji 100 puta rekao, napišite mi bre sa čim ste zadovoljni. Nije nego civilnom društvu. Jadranka, nisam prekidao, nemoj da me prekidaš, molim. Neću da te prekidam, neću, ajde. Samo razjasni, ono ćeš još više zabuniti. Pa znam da, mislim, ja ne pričam, ja i za Evropsku uniju isto želim da se oni direktno izjasne. Ja znam da ti misliš da su se oni direktno izjasnili. Ali oni ne treba meni da se izjašnjavaju, nego treba da se sastanu sa civilnim društvom i sa strankama koje drugačije govore, pa da sa njima rasprave pitanje jel su to evropske vrednosti ili nisu. Ko vam brani da dođete u parlament? Ko vam brani da date određene predloge? Ko vam brani da... Ali saslušajte i drugačija mišljenja. Može. Ja sam vam zvao, vi niste hteli da dođete zbog COVID-a. Je li tako bilo? Dobro, došli smo ove godine. A niste hteli da dođete kad je bio COVID? Ja, vaš život je vredniji nego moj. Ovo je dijalog, ima da se dijaloški raspravlja. Normalno, pa raspravljaš ti sa njima, nemoj sa mnom da raspravljaš. Nisam ja ovde došao tebi da podnosim račune. Šta vičeš? Ma neću da vičeš. Jel mogu ja da zamolim zakonodavnu izvršnu vlast? Ne dobijem nikom lekcije, nemojte da me učutite. Radi ti svoj posao.